I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo trigonometrijsku jednačinu 16 na sinus x da je jednako kosinus x ti koren iz 4. Ovde sada kad malo bolje pogledamo, imamo ovde kao osnovu sa leve strane broj 16, a ovde sa desne strane imamo broj 4. Dakle, mi na neki način ćemo želeti da te dve osnove dovedemo da budu jednake. 16 na svu sreću možemo da napišemo kao 4 na kvadrat. Tako da ja umjesto ovde da pišem 16, pisat ću 4 na kvadrat, pa na sinus x. A to je dalje jednako. A mi znamo kad imamo neki, da vidimo kako ćemo ovo da transformišemo sa desne strane. Kad imamo recimo n ti koren iz x, mi to možemo da napišemo kao x na 1 kroz n. Tako da ćemo ovde ovo da pišemo kao 4 na 1 kroz kosinus x. Sad ovde imamo 4 na 2 sinus x. 4 na 2 pa na sinus x, to je zapravo 4 na 2 sinus x, a ovde imamo da je 4 na 1 kroz kosinus x. Sada su im iste osnove četvorke, onda možemo da ih skratimo i zadatak nastavljamo da radimo, dakle bez tih četvorki, jednostavno dobijemo jednačinu 2 sinus x da je jednako 1 kroz kosinus x. Sada ćemo pomnožiti levu i desnu stranu ove naše jednačine sa kosinus x da bismo se oslobodili razlomaka, jer ovde nam se javio jednačini razlomak, to je neka stvar koja nam smeta da bismo rešili jednačinu i dobijemo da je to jednako 2 sinus x puta kosinus x, a sa desne strane imamo 1 kroz kosinus x puta kosinus x, dakle pomnožili smo sa desne strane, ovde strane jednačine sa kosinus x, ovde kosinus x i kosinus x mogu da se skrate, ovde ostaje 1, ovde 1, dakle ukupno sa desne strane će ostati 1 kroz 1, a to je jedinica, čime ćemo da je 2 sinus x kosinus x jednako 1. Sad mi se sećamo formula vezanih za trigonometriju, ako malo bolje razmislimo, recimo kad imate sinus dvostrukog ugla, sinus 2 alfa, on je jednak 2 sinus alfa, kosinus alfa. To bukvalno imamo ovde, znači imamo kao da je ovo 2 sinus alfa, kosinus alfa, a to je zapravo sinus 2 alfa, znači ovo ovde je po ovoj formuli zapravo sinus od 2x i to je jednako 1. Postavlja se onda nama pitanje, kada je to sinus jednak jedinici, možemo da nacrtamo recimo trigonometrijski krug, x osa, y osa, ovdje imamo tačke 1, 1, minus 1, minus 1 na koordinatnim osama, ovdje koordinatni početak, na y osi se čita sinus, on je jednak jedinici kada je to ugao od 90 stepeni, odnosno ugao od pi pola. Dakle, 2x će biti zapravo jednako pi pola, ali ne samo pi pola, nego tom našem pi pola možemo da dodamo beskonačno mnogo punih krugova ili da oduzmemo beskonačno mnogo punih krugova, pa to zapisujemo tako što dodamo ovako plus 2k pi. Dobili smo čemu nam je jednako 2x, ali da bismo rešili ovo jednačinu potrebno je da vidimo čemu je jednako x, dakle podelimo sve ovo sa 2 ili ajde pomnožimo sa jednom polovinom kako god, znači bit će jedna polovina puta 2x da je jednako jedna polovina puta pi pola plus jedna polovina puta 2k pi, ovde se skrati jedna polovina i dvojka sa 2, ostaće samo x, ovde imamo 1 puta pi je pi, 2 puta 2 je 4, znači tu dobijemo pi četvrtine, plus ovde se skraćuju dvojka i dvojka, ostaju jedinice i ostaje 1 puta k pi, to je k pi, kroz 1 puta 1, to je samo 1, dakle dobijamo
naš rezultat daje rešenje ove naše jednačine x jednako pi četvrtine plus k pi. Što se tiče ovog zadatka, prva stvar koja treba da se uoči, da dovedemo ove dve strane jednakosti da imaju istu osnovu, u ovom slučaju to bilo 4, skrate se osnove, onda se potrudimo da se razlomak izgubi. Čim izgubimo razlomak, dobijemo ovako nešto, to se podsjećamo da je jednako sinus u dvostrukog ugla, onda se jednačina svodi na ovu, da je sinus 2x jednako 1, kad nam je sinus jednak jedinici, pa kad je ugao pi pola, s tim što njemu možemo da dodamo ili oduzmemo njemu beskonačno mnogo punih uglova, dakle dodajemo plus ovo 2k pi, k je iz skupa celih brojeva, i dobili smo čemu je jednako 2x, podelimo jednačinu sa 2 ili pomnožimo sa jednom polovinom, sve jedno i dobijemo čemu je jednako x. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite lajkujte ovaj video i da se pretplatite na naš kanal. Mi se vidimo uskoro u nekom novom videu, nadam se da vam je ovaj video bio od koristi, pozdrav i sve najbolje.